Košarkašice Srbije imaju do sada dve pobede u kvalifikacijama. U četvrtak i nedelju će odigrati još dva meča posle kojih će biti poznato ko će se plasirati na evropsko prvenstvo. Srbija će prvo u četvrtak od 18 sati u Beogradu igrati sa Hrvatskom, a u nedelju će gostovati Bugarskoj. Ono što je važno je da se mi sada skoncentrišemo da napredujemo, da se izborimo za to učešće na Eurobasketu. Kontinuitet velikih takmičenja ključan. Mi jednom smo propustili svetsko prvenstvo i onda smo morali opet da krećemo iz početka. A na Eurobasketu, rekla sam i njima, mislim, mi smo aktualne prvakinje Evrope, tako da jeste se generacija, no, jeste ovo nova generacija, ali na kraju krajeva sad je na njima ono slatko i teško, ali i slatko da pokažu od čega su satkane. Na evropsko prvenstvo će se plasirati pobednik grupe. Šampionat će se odigrati od 15. do 25. juna u Sloveniji i Izraelu.